Mislim da je to neverovatan osjećaj osvojiti tu zlatnu medalju. Mislim da sanjamo o tome i to bi bio neverovatan uspeh ne samo za nas, nego i za našu državu, sigurno. Da, to je san svakog sportiste i svako ko uopšte učestvuje na olimpijadi, naravno ima u cilju da osvoji neku od medalja, zlatna medalja kao najvrednija, naravno je svima nama prioritet. Međutim, samo što smo ovde je već veliki uspeh, a eto, nadam se da ćemo i osvojiti neku od medalja.